Evo kako je za ulicu, zaista. Evo, pogledajte. O, lepa ulica, široki trotoari. Da ponovim ono što je rekao Bojan Ivković. Imao sam sreća i hteo čovek iz neke druge ulice da dođe ovde. Ovde nema vodu za struju, za ovu svetiljku gore. Komunala straži kabel, kad budu našli, povezat će i s obzirom da je već postavljena ona nova sijalica, osetlit će. Eto to. Evo ovako je kad prelaze kola. Evo tako. A ovako je. A ovako je kad nema automobila. Ovo napred je ulica.